Ćao, ja sam Gambler, ovo je oficijalni kanal GBS studija. Šerujte, lajkujte, subscribeujte, očekujte mnogo dobre muzike. Trudit ćemo se da jednom nedeljno ili 2 puta izbacimo klip. Vidjet ćete dešavanja snimanja. Kontaktirajte nas za reklame da uzmemo pare YouTube-u. Brat! Ponovo snimamo rap, opet smo u studiju, tako brate? Subscribe-uj naš kanal, brat Gambler. Prati sve što radimo, šalji dalje, pričaj svima. Radimo taj rap, znam da voliš. Aj pa se čujem. Aj. Jednom se rodiš, jednom umreš, jednom voliš. Tvoj život, tvoja priča, tvoji snovi. Ja mislim da je ovo šupački ispod. Aj oba ponovo. Aj. Ja, agresivniji. Jednom se rodiš, jebi. Jednom se rodiš, jednom umreš, jednom voliš. Tvoj život, tvoja priča, tvoji snovi. Na naj naj na naj na naj la la la. Ma može. Aj pusti me još jednom da čujem. O dobro. Jednom. Može, a? Može, brat. Odmah, posle refrena. Šta ide? A? Kasno. Kasno? Ne znam, ajde da čujem pa ću ti reći. Može. Da. Ajde još jednom da čujem, molim. Aj vrati, brate, na jedan kad sam počeo. Prvi, još nazad. To briši, da. Jako malo. Aj. Jedan. Izgubim dah do ja, ajde čujem. Mislim da ne ovaj. Ali uvek s vama. Aj. Aj isti kurac, a? Jebova. A ne znam ni kako mi ide vers, da. Ajde, a ne znam sad dakle nastavlja. A ovo će biti sad zajedno. Jevi ga, to je taj repi, to znaš, brate. To je ta fora. Sam pretero s deranjem na beku. Za majka, pa žena, braća, ljubav nikad jača. Jedan život, jedna priča, jedan san. Jedna ljubav, jedan klub i jedan grad.